Nikola? E, si to došao zbog ovog što se desilo, a? Ma, bit će se u redu. Sve. Man, skloni se od moje žene! Majmune jedan! Čekaj, Pavle, smiri se! Slušajte sad. Ostavi mi porodicu na miru da te ne ubijem! Pavle, molim te, smiri se, pusti ga! Slušaj me, dlakavi, neću više da te vidim pored moje žene i mog sina! On nije tvoj sin! Istine i laži. Ponedeljak u 21 na Prvoj.